Pozdrav svima, ovdje afkmentor, dolazimo u devetu epizodu SarmaCraft Factions-a. U ovoj epizodi ćemo raditi, mislim nećemo ništa raditi, ali ćemo pokazivati bazu i praviti malo pušna. Pozdravite, imamo nekako smekne. Evo pozza, Leo kucam. Evo pozdrav za ovoga Zambi Master. A, dobro. Clear lag, znači. Ja sad sam došao iz škole, pa evo da snimim epizodu za danas. Inače se napravio tu ono pušno. Nemam izak, neće niko da proda izradova. Da stojim samo nima da potem. Mislim ti sad pravim potion room i tako sve to lakše ima bilo, znači da napravim. Fuck, nemam. Znači moram sakupim blaze powdera. Ovo će sad biti taki, evo brate izvini, ali mislim će bude neki, možda neće biti dobar gift, mislim. Možda ako pozdrav mi kažu, da mi da nešto šnje tamo, ali možda ovo bude baš nešto dobro. Ja potrošiti se jedan kali i samo, dobro. Evo server mod, znači dobije i on i ozo, znači GG. I region, kako se šta, region PvP, pozdrav za njega, eto. GG njemu. Stavit ću se tako i stavit ću ovako. Evo, ko ne zna da pravi potion, evo. Jednim dio ću zbog toga praviti potion sad, inače mi sad nešto ne trebaju. Napravio sam. Kako je.
Znači, vam je voda, to sam stavio kao te površni dio. XX. Evo pozdrav s XX dropom, znači bez ako me kila, ako me ne kila, ako bude dobar i ako ne bude dobar gift. Znači, evo, pozdrav njega. Dobro, uzet ću pušne samo, no, koji gdje mi ne budu stali, mogli stati, ja ću da. Samo dio nešto za ove pušne. 6, to bilo to, eto. A dobro, možda ću da držu za 5. Evo da pokažem, znači, evo, kako sam to raspodijelio, evo što. Znači, da ću stavio. Evo, koji ima Killer Bijenis, pozdrav za njega. Eto, manje više. Evo, nije. Evo, znači, ko htio u foili. Znači, moram biti power 5 od 10, znači, pa nadalje, možda pusti nekako smanjio, ali uglavnom preko 3 da bude power. I evo, meni power sinoć bio minus 10, bio sam neki PvP, znači bili su 10 plus 1, ali nema veze, protection 4 armor, to dobijem kit sad, dobio kit pa sam dobio neki enčki kilas, neki, radim sam oko jedno 15 enčki, tako nešto nema, znači nije to bitno sad. Mogu li gropa? Mogu li? Oh my god. Oh my god, gropo. Evo nas staje. Znači, ovdje ima, znači, protection 4 blinki, 3 armora. Znači, gropo. Ti, znači, ovo, ne znam da je neko
dobio ovaj ovakav dobar gift. Mislim dok sam ja gledao, možda i jest neko. Gdje bih stavio ovo, evo gdje ću obsidijana, znači imam već dosta. Ovdje ću stavio jabuke, ja mislim, mača mi treba. Bowl, gdje sam, evo tu je bowl. Znači, najviše mi ovdje su mi armori i jenčke, naravno. Mislim da me kila nešto znači. Srebro. Znači 6 po 4 u 3. GG sad ću da pravim, znači kad završimo ovo ću da sagradim još jedno 4-5 slojeva baze. Mora da će farmu ili bazu, nešto da mi da, ne znam ja što, ali tako ovaj kriks. Sad je bio najče da mi kila, ali njemu hvala puno. Čiji hvala. Blaze pomoć. 100%. A ne važno drugi. Čuvaj važno. Znam da neki kut uzbe ovaj važno. Kundi što bi moga... Sethom potio... Vise. Ovo je bilo stvarno dobro, znači stvarno tebi gropo mnogo hvala, znači trebao sam da izradova. Stvarno sam trebao jer sam kupao, evo još. Hvala ti puno, znači, hvala ti puno. Lik je dao još. Ne znam koliko ima uopšte ovoga, ali... Znači napravit ću još to je opsa. Da znam sviđa epizoda, ja se joj sam. Ne znam ni samo što ću raditi. Znači... Evo ovaj... Gift stvarno očekivano. Snimit. Hvala vam skoro 340 subscribera. Ovo je bio iznenadan gift. Ima li još koji znači? Nema eto. Ima neki der, ali neću da ne. Evo ga ređeno.
Znači, iznenadni gift, play spawner, znači. Još jedan put se zahvaljujem X grupu, znači, hvala ti puno. Ne znam kako da ti, znači, ne znam kako na ovu ću epizodu nazvati. Ne znam ni znam, znači, smislit ću nešto do tada. Ovo je stvarno previše dobro bilo. Izvinjavam se, ova će epizoda malo manje trajati od 15 minuta, ali sljedeća će više, znači, prošlo mi je bilo pola sata, znači svaka mi je oko 16-17 minuta, 15. Ova neće biti, izvinjavam se, nadam se da nije neki problem. Nadam se da nije neki problem. Ako jeste vi kažete, ja ću onda stvarno neći snimati ispod 15 minuta, pa što vi kažete, ja ću to uraditi, znači ako vam se opet ponavljam kao i svakoj epizodi, znači ako vam se nešto ne sviđa kod mene kako snimam, ako se ne sviđa nešto kod mog snimanja ili nešto s vami recite da ja to promijenim ili ako imate neke druge žalbe i to. Imam dosta pohvala od igrača, to moram. Ludisti, znači. Imam dosta pohvala od igrača. I to me jako, držao sam pouzdanje, još više snimam, ali ima nešto problem sa frapsom, što nekad neće, nekad doći da snimam. Ne znam ja šta je, pa moram da brišem sve snimke da bi on krenuo što snimam. Gubim mi se nešto, ne znam, ja padne mi FPS, ne znam, pa sam to nešto namislio, nešto. Bilo mi je samo 6 sekundi pa im padne FPS, ne znam ja što je, ali da se to sredim i hvala na gledanju, to je bilo to u epizodi. Ako vam sviđa ovaj video, subscribeujte me, lajkujte video, komentarišite video i šurujte na moj kanal kako već kažete. Hvala na gledanju, to je bilo to, pozdrav.